Evo nas novom klipu. Sad ćemo da sankamo. Ajmo da krenemo. Evo nas. Bilo je super. Ajmo da se vratimo. To je moj mlađi brat. Možda si ga malo pre baš čuli. Rekao je, a opet, a opet. I hoćemo opet. Ajmo da krenemo. I imam se neki klip. Uskoro krećemo za 3 ili 4 sata na rođendan onaj. To možete vidjeti na klipu, ne evo, za rođendan mog druga duša. To je na tom klipu. I vidjet ćete ga ako posjećate moj kanal. E sad, idemo. Ovo nije bilo cool već. Idemo daj, ljudi. Krećemo. Ajmo. Ej, pa ne stavljaj tu sneg! Ajmo da krenemo. Idemo. I sad smo da se spustimo. Idemo skoro, ljudi. Idemo. Ajmo. Mila. Ajmo, čao. Mila. Ajde. Stani, bre. Ajde. Ne. Evo nas. Idemo daj. Juh, što mi lande na ruke, a rukavice ne mogu, zato ja snimam da obučem i ne mogu u njima da učem sanke, ali imam neke debele rukavice. Jedva da mogu kesu da držim u ruke, a kamo li ovaj konopat sanka. I to mi iskreno nervira i od njih se ježim, zato se čuje. Eto. Evo, uskoro krećemo. Treći ili četvrti. Spust, ne znam. Ajmo. Evo nas. Ok. Oklinuli smo se. Nije strašno, nije strašno. 3 minuta je snimut. Ništa, ajmo da je. Snimut ću do 5 minuta. Nije ovo do 5 minuta. Ne iš. Kad uče sam, to ovo je već tako. Idemo se spustiti. Majem. Marem. Ne znam da je dole. Ajmo da krenemo. Ćao! Opa! Za malo. Ljudi, ja znači sam da ću do 5 minuta, ali mogu se mrežiti s ruke. Vidimo u sljedećem klipu. Ćao!